malo čas kad sam vam rekla kakav čovek može da nastane kad se spoje dve moćne porodice, kladim se da ste mislili na ove tajkune aktualne koji pune šarene stranice novina, ali ne. Reč je o porodicama Mokranjac i Predić. On je bio sin Mokranjca i unuk Uroša Predića. Tako, sam sve dobro rekla. A osnivač je naše toksikologije, jedan od najboljih naučnika koje smo imali posle Prvog svetskog rata. Momčilo Stevo Mokranjac je ličnost koju ćemo se malo diviti i malo podsjetiti ovu naciju pa i akademsku zajednicu na njegov legat. Moje goši su sa farmaceutskog fakulteta Jelena Manolović koja vodi i muzej farmacije na fakultetu. Dobro jutro Jelena, hvala što ste tu. I Danijela Đukić-Osić koja je profesorka toksikologije. Dobro jutro Danijela. Dakle, ovo bi mogli smo da kažemo vaš prethodnik u svemu, osnivač srpske toksikologije. Apsolutno. Jeste učili jedna o profesoru Mokranjcu? Naravno, da se uči tokom studija našeg predmeta toksikologija s analitikom. Na uvodnom času sve studente upoznamo sa profesorom Mokranjcem i sa njegovim, ne samo likom izuzetnim, nego i delima. Jesmo imali mi toksikologiju, mi Srbi pre njega? Imali smo mnogo ratova, i balkanski, i prvi. Mi smo imali toksikologiju i pre profesora Mokranjca, jer je ova godina jubilarna i po tom pitanju. 160 godina od kada je osnovana državna hemijska laboratorija ukazom kneza Miloša Obrenovića. 160? 160 godina toksikologije. Pa napredni smo bili, da to je dobro. Apsolutno. Toksikologija je nauka o otrovima i trovanju? Toksikologija je nauka o otrovima u najširem smislu, a bavi se proučavanjem štetnih efekata koje sve hemijske substancije, hemikalije mogu da izazovu u našem organizmu. Mi za toksikologiju čujemo uglavnom kad se desi neki ekološki akcident ili kada neko od poznatih završi na VMA na ispiranju na toksikologiji. Razumet ćete da nismo baš potkovani znanje. Mokranjac, momčilo Mokranjac pod pseudonimom Aga poznatiji bio mnogim svojim savremenicima, rođen je naravno u Beogradu 28. aprila 1899. od oca Stevana Mokranjca, našeg slavnog kompozitora, i majke Marije, rođene Predić, koja je bila ćerka Uroša Predića, jednog od naših najznačajnijih slikara. Sad zamislite kad se spoji ta genetika, kakav čovek nastaje. Gledajte fotografije, samo kratko da vam kažem da je momčilo Mokranjac osnovnu školu završio u Beogradu. Kada je počeo Prvi svetski rat, imao je 17 godina, povlačio se sa vojskom preko Albanije, odatle je prešao u Francusku, maturirao u Nici, diplomirao u Parizu i doktorirao u Pasterovom institutu. Tu radio svoju doktorsku disertaciju. Jelena, ko se setio Mokranjca i zašto smo ga se setili ove godine? Setili smo ga se ove godine pre svega zato što je jubilej 120 godina od rođenja profesora Mokranjca, ali i zato što je veliki jubilej farmaceutskog fakulteta, odnosno u Srbiji slavimo 80 godina studija farmacije. Tako da je to za nas velika stvar i samim tim želeli smo da se setimo velikana u farmaciji. Jedan od njih je upravo profesor Mokranjac i mi ovom izložbom upravo započinjemo taj ciklus, otvaramo ciklus velikani u farmaciji, gde mogu samo da najavim da će u skorijoj budućnosti biti predstavljeni i Stevan Jakovljević, koliko god to možda javnosti čudno zvučalo, i profesor, znači profesor Stevan Jakovljević i profesor Jovan Tucakov. Ali sada se bavimo profesorom Mokranjcem, našim uvaženim profesorom, čuvenim osnivačem katedre za toksikologiju na farmaceutskom fakultetu, tako da ovu izložbu predstavljamo u galeriji nauke i tehnike SANU, jer je on apsolutno zaslužio da izađe van zgrade fakultete. On je predavao do 60-ih, je li tako, Danijela? Da, 64. Do 64. je na fakultetu, što znači da još ima mnogo živih i aktivnih kolega koji ga se sećaju, je li? Da, sećaju ga se, ali i karakteristike koji su pisali njegovi savremenici su zaista izuzetne. Da je njegov doprinos nastavi razvoju farmaceutskog fakulteta, doprinos farmaceutskoj struci, zaista vredan da se ukaže ne samo našem struci kojima je opšte poznato, nego zaista i široj javnosti, i da se kaže da se iza imena Mokranjac kriju dva oca, znači otac srpske muzike, ali i otac srpske i jugoslovenske toksikologije. Šta je njegov najvažniji delo kada pričamo? Jeste on imao tu naravno i osnivački
podstrek u odnosu na struku, ali šta je kao doktorand ili kao kasnije naučnik i profesor ostavio vama u nasleđe? U nasleđe je ostao jednu oblast koja se zove toksikologija metala i mikroelemenata, budući da je doktorirao kod čuvenog Gabriela Bertrana na Pasteurovom institutu, od koga i kreće celokupna priča sa mikroelementima. Profesor Mokranjac se bavio kobaltom posebno i za istraživanja na polju kobalta, a potom i proširujući na toksikologiju metala je nagrađen od strane Pariske akademije farmacije dopisnim članstvom, potom Lavozijevom medaljom za doprinos na polju hemije i čak je zaslužio orden javnog zdravlja koji dodeljuje francuski predsednik. To se retko dešava danas, uglavnom se umetnici, ljudi koji se bave zabavom ili kulturom nagrađuju tim međunarodnim ordenima, retko imamo nažalost naučnike, tek poneko bude prepoznat u svetu. Jelena, zašto je važno da Srbija ode počast zasluženom Mokranjcu? On je imao lep život, je tako? On je i za života već imao Zato dovoljno... Zato bogat i lep život i u svakom smislu. U naučnom smislu dao je veliki doprinos. Njegov radni vek je bio raznovrstan, znači nije od početka radio na fakultetu, već je radio u državnoj hemijskoj laboratoriji, pa je radio u... bio je šef laboratorije za ispitivanje plemenitih metala pri Narodnoj banci Srbije, a onda je prešao na farmaceutski fakultet da bi osnovao upravo katedru za toksikologiju i da bi nama to ostavio u nasljeđe. Podsećamo se, dakle, ovaj lepi čovek koji ste gledali i vidite ga ponovo, sin je Stevana Mokranjca, ćerke Uroša Predića, zamislite tu genetiku kad se spoji u jednom. Jer znaju vaši studenti, osim što se trude, jer farmacija važi za jednu od najlukrativnijih struka, da tako kažemo, sigurno je zaposlenje kad se završi farmacija, tako se pričalo dosta dugo. Jer znaju nešto i o toj plemenitoj istoriji srpske farmacije. Znaju. Znam da se Jelena mnogo trudi oko muzeja. Da, studenti i u okviru, znači, svakog predmeta zaista se prikaže jedan istorijski osvrt, a i u okviru predmeta koji uključuje istoriju farmacije zaista dobiju najznačajnije informacije i da znaju znamenite ličnosti koji su rodonačelnici naše farmaceutske struke. Koliko će trajati izložba? Sljedećeg utorka bi je uveliko, jer ste naravno sve ministrima. Jeste, sljedećeg utorka se otvara. Otvaranje, nećemo otkrivati detalje otvaranja koje će biti onako vrlo, da kažem, atraktivno, a izložba će trajati do 4. maja, tako da neki izvole svi koji se šetaju slučajno ili namerno kroz Mihajlovom ulicom, nek skrenu u Đure Jakšića 2 da pogledaju izložbu. Hajde, se potrebimo da to bude namerno. Ima li potomak profesor Mokranjac? Nažalost, cela porodica. Predića Mokranjac, profesor Mokranjac nema direktne potomke. Kakva šteta. Nadamo se da ćemo mi biti dostojni naklinici, makar će toliko da ga pomenemo. Čuli ste od Jelene Manolović i Danijele Đukić-Osić sa farmaceutskog fakulteta kakvi smo velikane nekad imali. Ja sam sigurna da ih imamo i danas i studio već mi truditi da ih uvek imate pred očima i pred umom. Ne menjajte